Vesna Rivas stekla je ogromnu popularnost kao pevačica i reality učesnica, a zatim i kao trostruki prvak Balkana u tumačenju rodnog koda. Vesna je uvek drag gost na Hype televiziji i njena gostovanja uvek privuku ogromnu pažnju. Hype-ova vredna ekipa rešila je da poseti Vesninu kancelariju kako bismo videli šta ima novo u njenom životu i kako bismo popričali na razne teme. Dragi gledaoci, evo došla sam kod jedne moje izuzetno drage gošće kako bismo malo popričali. U pitanju je jedna mnogostruka ličnost, ona je pevačica, bivša reality učesnica, jedini tumač rodnog koda na našim prostorima i mnogo toga, jedna prava legendarna dama. Ona malo kasni, evo već me je malo digla predstavlja što kasni, a evo konačno se uparkirava jedna jedinstvena Vesna Rivas. Ajde sad ćemo vidimo malo, evo vidite kakvu Vesna mašinu vozi, znači možemo zaključiti da kod nje važi parola ima se, može se. Bitno je da nam je stigla. Ajde, idemo sad se pozdravimo s Vesnom, da imamo zašto kasni. Vesna, draga moja, zašto kasniš? Ja sam hronično sam posveđena s vremenom. Nema veze, bitno si stigla, vredilo te čekati. Čekaj, kakva su ovo kola? Parola ima se, može se, koja je to parola tvoja? Mora se je. Mora se? Ovo je mora se. Mora se, zato što ja sam sad dama u zrelim godinama. Ko bi rekao? Ne mogu, ceo život sam vodila, pa hvala, ali ceo život vozim one male niske automobile, sad već puca kičma i onda sam prešla na ovog gradsku ovu varijantu. Tako i treba. Znaš što ono? Jel ideš na duga putovanja, si krenula nekad lupam do Istanbula ili negde? Nisam za Istanbul, toliko daleko. Najduža relacija gde si bila? Bosna i Crna Gora. A dobro. Bosna i Crna Gora i tako da sam ga isprobala kakav i po brdima i tako dalje. Kako voziš? Jel bude ono ko Rada što peva i momci u plavom, a? Da malo namiguješ momcima. Prvo, puno sam se naplaćala kazne za brzu vožnju. Jako brzo vozim. Odsečeno vozim i tako dalje, ali sam se sad naučila da smem, a da ne smem. More, ti imaš vizije, tebi dođe, kažeš, znam da me ovde čekaju u panduri iza ovog ćoška, ja ću malo da usporim, ili tako? Pa otprilike, znaš, moram da podnesem i torbu. Uzmi ti stvari, dragi gledalci, idemo mi u Vesninu kancelariju da vidimo šta će ona sve nama to da ispredviđa i za reality, možda i za estradu, vidjet ćemo. Moram nešto te pitam. Kaži. Jel ti kupio neko novogodišnji poklon? Pa, još je rano, jel? Još, nadam se si ti. Ja sam. Srećna Nova godina! Ne, zato što znam da se nećemo videti do Nove godine. Evo, kako lep parfem. Vidi. Znači, kod Vesne ima se, mora se. Hvala ti puno. Ima se, mora se. Ne, morat ćemo se vidimo do Nove godine, ja tebi kupim poklon. Dobro. To pod hitno. Može tamo do Svetog Jovana, ja primam. Može. Meni je slava Sveti Jovan. Dolazim ti na slavu, ali može? Ne skupljamo. Dobro, onda dolazimo. Ne skupljamo goste. Samo ne radimo gozbu, podižemo slavu naravno u crkvi, ali ne okupljamo od kad je moj Dragan imao moždani udar i onda smo baš 4 godine kako ne okupljamo slavare. Vidjet ćemo se u najgopam periodu. Tako. Ajmo u kancelariju. Idemo, gledalci. Kada smo ušli u njenu kancelariju, morali smo da primetimo da je tu prisutna izuzetno pozitivna energija. Ajmo, Vesnice, ja toliko volim da dođem ovde kod tebe, jer, evo to ću reći i našim dragim gledalcima, ne znam da li oni znaju, ovde kod tebe je prava oaza mira. Znači, ako imate neke probleme, bilo koje prirode, verujte, ovde kad dođete, to je kao da ste otišli na more, na Maldive, mesec dana, stvarno. Ima, Vesna, to zbog ovih ikona, zbog tih Amajlija, šta je tu presudno? Pa sve su Amajlije i najbitnije koje su prisutne u narodu. Znači, ne samo nas hrišćana, tu je i islamskih mnogo jakih zaštite Amajlija. Tu je, ima sa svih strana, znači ima i od Judeja, ima i od katolika. I tvoja energija, mislim, je bitna. Mislim si ti posebno odunula neku energiju. Tako je, ali ja sam prošla svim tim zemljama, pa sam onda donosila mnogo toga. I ovde je utkano poslednjih mojih 35 godina života, rada, priznanja za ovaj rad i sve ove nagrade koje ćete ovde videti. To je sve za rad kao multimedijalna ličnost, jednim delom, ali većinski za astro. Za ovaj rodni kod. Tako je. Ajde, gledalci, sad ćemo kad se raskomotimo da nastavimo razgovor. Prvo smo prokomentarisali reality aktuelnosti. Vesna je iskomentarisala odnos između svog reality sina Gastoza i kontroverzne Anđele Đuričić. A zatim se dotakla i Dalile Dragojević, Nenad Aleksića Ša i mnogih drugih reality ličnosti. Nakon toga smo rešili da pređemo na estradne teme.
Dragi gledalci, eto, čuli ste naša Vesna Rivas, jedini tumač rodnog koda na čitavom Balkanu. Šta je to sve reklo reality igračima? Verujem da će to ove njene reči dugo pamtiti, da će svi mediji i ljudi raspredati o ovom. A sad me baš zanima što će nam to Vesna reći o estradnim dešavanjima i ličnostima. Za početak ću te, Vesna, pitati za jednu osobu onako malo kontroverznu, s kojom znam da nisi u dobrim odnosima. Dakle, počet ćemo, dragi gledalci, od Jovane Jeremić. Pa... Eto, sve vam je jasno, vidjet ćete šta da očekujete, spremite se. Vesna, svi smo, evo, tvoja faca na pomen Jovane Jeremić, svima je jasno. Ajde, kaži nam prvo, zbog čega si gledala nas psihijatrijsko lečenje? A joj, svi ste to zapamtili, ona je tela to pa da, ona je zbog toga i potegla tužbu, pa je dopunjavala i na kraju sud sve odbacio, naravno. Nema osnova jer kaže, ti si javna ličnost, ona je javna ličnost, imate pravo da iznesete vaše mišljenje. Tako da, ma Jovana, pazi, mislim da ti kažem, Jovani sam ja samo poručila da mora malo da prekine to ja pa ja, malo da izađe iz ego balona, razumeš, stvarno će joj biti. 9 su psihijatrije i ulazimo u godinu 9, a ona je 9 i svi koji su 9 stvarno, evo već masovno imam termine, zakazane konsultacije, svi imaju probleme na psihološkoj bazi. Ona jeste, pa jeste, dušo, pa pogledaj, ona skače tamo, ona ide u spavaću sobi Nikole Tesle, ona će da donese Teslinu energiju, ona će, ne znam šta će, pazi, ja ga poznajem, ja sam 16 godina sarađivala sa televizijom. Nikad u životu, pazi, slovom zakona, ne pričamo za Milicu, ali Mitrović, nikada javno nije ni jednog svog radnika, saradnika, niti kritikovao, niti izašao da kaže bilo šta, da ga opomene ili kazni i to. Ma ne daj Bože, on ne voli ni da se međusobno, to nema javno da iscuri, da izađe i to. Pazi, Mitrović, Jovani Jeremić ulazi 3 puta u jutarnji program. I 3 puta je opominje, kritikuje, razumeš, ovaj zadnji put isekla sam, toliko mi je degutantno, pokazat ću ti isečke, samo hoću da dam. A ipak se hvali da je kraljica Šera. Ma čejan, jeste, dobro. Čega na kraljicu? Joj, ničega. Ti bi nju sa Miljanom Kulić u isto... Pa oni jesu isto. Miljana Kulić i Jovana Jeremić su potpuno ista kategorija. Veruj mi. S tim što Miksi ima malo od ranije neke poremećaje. A ova nije smela da oseti sjaj pozornice i nije da smela da oseti, to ti je ono, kad kažemo, nije slava za svakoga, znaš. Svi se negde borimo, što kaže Bekuta, znaš, borimo se da dođemo do tog neka top mesta, razumeš, i onda kad dođemo, kad zakucamo, ne znamo da se snađemo, mnogi se okliznu, udave. Ja ti kažem, malo mi je žao Jovane, nije ni čudo, eto za vašu informaciju, ona obilazi sva sveta mesta, non stop je po manastirima, ne znam šta traži. Ne znam, ako je to toliko srećna i zadovoljna, pa nije, niti dobro, niti je zdrava, niti bilo šta. Taj odlazak u Ameriku, ovo je samo početak njenog odlaska, u stvari. Ovo je sad proslava ovo rođendana što je imala, veličanstven, oproštaj su je napravili. Kako je to vezan njena sa Draganom? Ona to prikazuje onako kao jednu lepu ljubav. Dragan je ubačen tu samo da je pomogne prilikom silaska sa trona. Eto. Da je malo evakuiše i da je pomogne u toj evakuaciji. Ne šalim se, stvarno, ošte kad to kažem, čovek je, eto, tu je da bude tu. Pa pogledaj ga, on je gleda kao da gleda sedmo svetsko čudo, mislim, onako stalno je negde izgubljen, on u vreme Vaskrsa čestita Božića, razumeš, ali pazi, to je čuo od nje. Znaš, svi su ga prozvali, meni to bilo krivo što prozivaju čoveka što mu izletao taj jedan lapsus, a pazi, ona je, kad sam vratila neki pola sata, čisto bacim pogled kako je to sve izgledalo, ona je bratu i 5 ljudi dočekala sa mir Boži i Hristo se rodi u vreme Vaskrsa. Tako da, o čemu pričamo? Čekaj, zbog čega Jovana Jeremić ne podnosi Tanju Savić? To je očigledno, stalno je nešto komentariše i izgledi se. Zašto? Tako je. Jedino meni nije odgovorila, ja sam je čekala onako pa da uđemo da se mačujemo, a onda je uletela u priču sa Tanjuškom, a Tanjuška je jedini problem je taj što je Tanja bila sa jednim političarim na kojeg je Jovana bacila oko, a nikad nije mogla da ga dobije. Znači mrzi je zbog tog jednog muškarca, mnogo lepog, mnogo slatkog. Dobro, neće reći ko je. Ali Tanjuška, kakav god je daje, ipak je imala dok je trajalo. Da.
Šta tu čeka Tanju? Evo, ona sprema koncert, u vezi je sa mlađim pilotom. Šta će biti tu? Mnogi predviđuju da je neko kao propast na koncertu, da nije prodala dovoljno karata. To svi pišu. Dobro, Tanja ima svoju harizmu i Tanja je specifična, Tanja ima dosta lepih pesama. Sad ne znam gde pravi koncert, stvarno izvinite, nisam upućena. Arena? Pa jedan Mile Kitić, legenda, pa ne sme u arenu, a ne... Dobro, ajde, možda je to ta promena. Nekad, ali to ne mora da bude uopšte niti znak koliko ona može i tako dalje, ali Tanja jako lepo radi. Šta će odraditi ljubavno i privatno, ona se odradila i ko žena i ko majka, sebi 2 sina ima. Pa dobro, nisam joj računala rodni kod, može joj se, mislim, zašto ne, tako da sve to što su joj zlobni, zavidni, pa i sama ta Jovana Jeremić, znaš, koja vrlo pretenciozno i vrlo nacionalno je zeza, pošto ne može ovako da isprovocira, pa joj peva kao naručiće na svom rođendanu pesmu Tanji Savić, kao ti si moja čokolada. Šta hoće, zato što je Romkinja čokoladna. Pa mislim, jako nisko. Zato ja kažem, Jovana odlazi, ovo je njen, čao, zdravo, doviđenja. I neka nje tamo u Americi samo nek izveštava, sve ćemo da je pratimo, pomoći ćemo koji treba. Tanja će da pravi koncerte i da odvaja dobre frajere. A Jovana pije kavu s Trumpom, eto i ga političar. Aha. Ajde ovako, ajmo kratko na Sergeja i Isidoru Trifunović. Šta je to? To je glavna tema medija. Pa dobro, igraju se. I ja volim Sergeja i u svakom smislu meni gotivan i zašto je, znaš, ne znam u tu damicu, nisam to upratila, ali ako se oženio, znači da je dobra, mislim, prijemu, zašto ne? Tako da nek se igraju, znaš, negde, vidim odmah ga čereče, odmah. Što znači to malo da se oni foliraju sa Pa da, nema tu. Pa igraju se, oni su glumci, bre. Opasni su. Oni su glumci. Pozdrav za njih, pogotovo za Isidoru. Aj, kaži mi ovako, Rada Manojlović, važi za Maleru u ljubavi, ona stvarno malerozna? Jeste, evo za Radu sam izračunala, ona je 785 dvojkica, mnogo jaka, razumeš, ona ima i sve žene koje imaju 7-8, a to je kod koji imaju u kodu i ljudi koji upravo rešavaju sliku sveta i budućnosti, a to je Vladimir Putin, to je slika Balkana u rukama Aleksandra Vučića, razumeš, znači svi ljudi imaju to 7-8. Kada su žene u pitanju, to znači da su mnogo jake i dobre na polju posla, biznisa i tako dalje, ali ljubav, niks. Da li će se ona ostvariti kao majka? U veliko otežanje. Stvarno? Uz veliko otežanje. Pa ne može kad je aktivna, kad je non stop u spidu, ona non stop, veliki pozdrav i samo ti Rajka gruva i šiba tvojom energijom, pa sad kako je suđeno, tebi je sedmica na početku rodnog koda, kad je suđeno i gde je suđeno i kad se namenje nadaš, desit će ti se i ljubav, i beba ako treba, ali bebu ćeš uvijek praviti na putu, zapamti, nikad kod kuće. Dobro, ljubimo te Rado, kaži mi Milica Pavlović i ona isto važi za Malera u ljubavi. Pa ne, ona ima dvojku na početku rodnog koda, to je odrastanje bez oca i veliki nedostatak muškarca u njenom životu. I ona je jako vredna, ona je jedna trojkica, jedno večito dete, najjače energije su sedmice, posle sedmice trojke. Ona je trojka u poznaku osmica. Osmica, trojka, to su znači radoholici. Ona voli da radi i ona je tu savršena, aktivna je i ona će da radi, najviše će prijatelja imati među muškarcima, ali to joj ne garantuje da će imati slabo. Kasnijim godinama 2 dece. Postoji šansa. A Teja Tirović? Njoj smo računali sad. Tejica, 847 Akec, opasna, sad je njeno vreme, ovo su njene godine i ona sad treba da zakucava i treba da pokaže sve na sceni, ona je rođena za scenu, 847, Akec, sam svoj majstor, u svom samom kodu ima to, lični brend, kako da ti objasnim, to je taj 87, isto o čemu smo malo prepričali, evo to je ovo što pokazuje, moj grb koji sam izvala, znači na 25 godina postojanja Rivas i sve što sam radila ide, meni je firma osnovana 21. marta 89. a sina sam rodila već tamo tek u avgustu, znači prvo sam rodila firmu pa onda sina. Lični brend, znači i ako neko nema mogućnosti ili para ili kaže ne sklope se, ne nameste se zvezdice, onda su jaki pojedinci u timu, razumeš?
Tako, ali vidiš, sve su dobre, same su za sebe. Teja je napravila svog imena brend, Rada Manojlović isto tako, tako da su, sad će njih da drma, znaš, ova Venerica pravi sad haos ovih dana, ali nemoj da ih drma, samo neka rade. Razumeš, pusti, nek se sada nek rade, jer je sad jako dobro, sad je vreme kad se prave poslovi, pare, novi temelji i to je to. Reci mi ti sad, Vesna, samo za kraj, da li će se desiti nešto bombastično na našoj estradi uskoro, kao što je bilo, recimo, razvodi se Haris, razvodi se Dragana, Marija Šišić dobila bebu, to su baš neke bombastične stvari. Ajde, najavi nam neki razvod, neku bebu, ajde. Daj nam udicu. Ma, znaš šta, meni bi bombastično bilo da ovi što su izoperisani ko ova Ana, što je sad u Eliti, što ima sve ženske organe, razumeš? Ona bre da rodi, razumeš? To bi meni bilo, pa neće. Ali to bi mi bilo bombastično. A dobro, reci nam da li će se razvesti neka zvezda, da li će dobiti... Vidi ovako, razvodi su u toku, još uvek, razumeš, sada se čiste ove godine osmici, sve do septembra sledeće godine, očekujte neočekivano. Očekujte, ja kada sam rekla da će biti i oni brakovi koji su do sada važili da, razumeš, postoje brakovi koji se nikad ne razvode, oni su se razveli, ne, recimo Dragana Mirković i ta Toni, onda, pa i ova, razumeš, ova što je sa Harisom bila, ova, ne znam kako se zove, Melina, to su po meni bili brakovi koji se zaista, dosta su i stvorili i tako dalje i tako šire, međutim vidite da je došlo do toga. To je ovo što ja pričam, karmičke godine. Dešava se i nemoguća misija, tako da će još biti, nije ovde kraj, vidite koliko nas je divnih ljudi, a nije im, mi smo bar mislili da im nije vreme, pa nas je napustilo. Sada u ovih par meseci koji su pred nama, šta možete da očekujete? Velike skandale u okviru religije, znači nema veze koja je crkva ili džamija ili koja je vera u pitanju, biće tu velike skandale, isplivavaće ti lepi, divni, duhovni ljudi šta su sve bili spremni, šta su radili. Mnogo skandala u okviru u političkim redovima. Mnogi će pucati, mnogo će se saznati ko tu šta s kim, ko je radio duple aršine, ko je sedeo na 2 stolice, ko je pucao zbog ljubavnica, švalerki i ostalo. Drugo, preispitaće se i mnoge dame koje su sada u javnom sektoru, a došle su tu zahvaljujući baš ljubavnim kombinacijama sa uticajnim ljudima u državi, tako da će tu mnogi ostajati bez posla, mnogi će se raščišćavati, a boga mi u mom astralnom svetu. Sad tu ne znam, na dosta je mojih kolega i otišlo vanredno u ovim karmičkim godinama, dosta je pomrlo, tako da vidjet ćemo ko će još, šta će još isplivati u ovih par meseci. Vesna, hvala ti puno što si nam sugostila. Dragi gledalci, evo i mi smo uživali ovde. Jedva čekamo da se vidimo. Vesna, mislim da će ceo Balkan brujemo što smo pričali. Hvala ti puno. Vidimo se. Hvala vam na poseti, moji najdraži, haj. Ljubim vas.